Da počnemo od onog konkursa za 23. godinu, dokle se stiglo, mislim da je novembar neki krajnji rok za završetak, ako se ja ne varam. Da, znači konkurs iz 2023. godine, čiji je predmet, znači sufinansiranje mera energetske sanacije, je u toku. Od nekih 300 ugovora, malo manji broj 292, a do sada su u potpunosti realizovane nekih 120 ugovora. A kod ostalih ugovora su u toku, znači, te radnje, to je dinamika koja ide svojim tokom. Očekujemo da otprilike svi ti ugovori, to jest radovi po tim ugovorima, budu realizovani u tom roku koji je u ovom trenutku taj novembar ove godine, zato što ceo projekat za tu godinu treba se završiti, znači kalendarski za decembar. Nas očekuje nakon završetka radova i određen deo poslova koji je vezan za administraciju, tako da u ovom trenutku ti radovi idu nekom dinamikom koja je planirana i koja je očekivana. Nikada vas nisam pitao, da li, eto kažete, 120 ugovora realizovana, da li zovu ljudi, imali pritužbe, da li vas hvale, šta kažu, koliko su zadovoljni? U principu postoji, znači, ta komunikacija između nas i stranaka i između nas i izvođača radova, a postoji, kao i svakom poslu, dosta primjedbi, sugestija. Ono što možemo mi da kažemo, da mi se trudimo da svaka takva primedba, sugestija, pre svega bude sagledana, a sa druge strane da izvučemo i zaključke, tako da bismo u sledećim koracima eventualno predupredili te neke probleme koji su uzrokovali te stvari. Generalno, svi ti projekti idu svojim tokom. Ono što je bitno i nama i svima treba da bude bitno, znači da se završi posao i da budu u okviru, znači, tih nekih rokova i zadatih uslova koji su definisani u startu. Ako se ja ne varam, za nedelju dana ili desetak počinje novi konkurs, novi ciklus, da li sam upravo? Da, za 2024. godinu isto treba, mislim, raspisuje se konkurs. Mi smo očekivali opet da kao i svake godine, da taj konkurs raspišemo što ranije u toku kalendarske godine, međutim i ove godine smo imali dosta nekih nedoumica koje smo pokušavali i mislim da smo otklonili u komunikaciji sa ministarstvom i očekujem da od narednih desetak dana bude raspisan isti konkurs samo za 2024. godinu. Biće par nekih izmena. A ono što je možda i bio najveći razlog zašto se kasnilo, to je taj nivo projektno-tehničke dokumentacije koji je zahtevan i koji će biti zahtevan od naših korisnika. Da podsjetimo kome je konkurs namenjen i koje su, kažete, i novine. Nešto kasnije ćemo o novinama, ali da prvo kažemo. Znači, predmet konkursa jeste sufinansiranje mere energetske sanacije u objektima naših građana. Tu podrazumemo i porodične kuće i stanove u stambenim zgradama. Imamo tih nekih 8-9 mera. To su te standardne mere, počev od najpopularnije zamene stolarije, preko izolacije fasade, nabavke od kotlova, toplotnih uređaja, toplotnih pumpi. Znači, kao i prošle godine, te sve mere će biti predmet konkursa. Generalno, te izmene, kažem, koje će biti prisutne su pre svega izmene koje se odnose u tom delu vezano za projektno-tehničku dokumentaciju. I kad ste rekli, kad očekujete, kako ide javni poziv, kad se ljudi javljaju? Mi očekujemo za nekih desetak dana da javni poziv bude raspisan. Još jedna novina koju sada mogu da najavim, da ćemo za razliku od prethodnih konkursa, onog trenutka kada raspišemo konkurs, dati određeni rok, možda nedelju dana, 10 dana, da u tom roku se ne primaju prijave naših građana, nego da građani imaju vremena da sa odabranim privrednim subjektom kvalitetno i temeljito pripreme prijave, pre svega predmere, i nakon tog nekog roka koji će biti, biće počet prijem tih prijeva, znači fizički. Do sada smo imali raspisivanje konkursa i teoretski prijeve su mogle da budu primane odmah već sutradan, sada ćemo imati na insistiranje ministarstva taj neki rok za pripremu prijava.